Nemojte da se plašite njihovih doktorskih diploma, inženjerskih diploma. Ima puno stručnjaka i u drugim strankama i u strankama koje su na vlasti, ima puno dobrih stručnjaka i čestitih ljudi. Govorim i o DS-u, i o DSS-u, i o G17. Ali rukovodstva tih stranaka su nas jednostavno jednom nesposobnom politikom nečinjenja doveli u situaciju u kojoj su nas doveli. Sećate se da smo jesenas u novembru mesecu asfaltirali put na Babinom Zubu. Šta mislite sad kakav je taj put? Da li znate da evo Ćuštica već nedelju ili 2 dana je maltene odsečena od sveta? To niko ne govori, priča samo o nekim kapitalnim investicijama, o nekim radovima. Svi su se aktivirali mesec dana da ponovo prevare ovaj narod i da kažu tom istom narodu glasajte za nas. Mi mora da budemo 1., 2., 3. ili 4. na listi. Treba nam 1200 glasova. Svi iz moje firme dođite tu. Nemoj slučajno da niste došli. Ljudi dolaze, ponovo su savili kičmu, ponovo potpisuju. Ja vam poručujem sada na sljedećim izborima neće videti koga ćete zaokružiti. Ne morate zaokružiti listu broj 8 Srpski pokret obnove, zaokružite koga vi želite. Ali budite ponosni ljudi i pogledajte znači šta je perspektiva ovog grada. Znači i te stranke koje su sada na vlasti imaće deo kolača u sljedećoj vlasti, mi sa njima moramo i razgovarati i moramo se dogovarati, ali na nekim drugim osnovama. Konstelacija snaga u opštinskoj skupštini više nikad neće biti ovakva. Pre neki dan, gospodine Paruloviću, predali ste listu kandidata za odbornike. Ko su ljudi na toj listi? Pa ljudi na listi ne morate poimenično. Naravno. Ljudi na listi Srpskog pokreta obnove su ljudi raznih profila zanimanja. Znači, ima tu ekonomista, diplomiranih inženjera, ja sam bankar, znači vaspitača, radnika, poljoprivrednika. Mi smo napravili jednu malu listu, konkretnu listu i mi iza svakog od naših ljudi stojimo. Svaki čovek od njih je čovek od integriteta radnog, moralnog i stručnog i on u svom segmentu, ako budemo ušli u opštinsku skupštinu, on će dati maksimalne rezultate da jednostavno Skupština opštine Knjaževac funkcioniše i radi na način koji će doprineti razvoju našeg grada, a da ne radi kao što je radila naša lokalna skupština opštine proteklih godinu, da ne kažem i 2 dana, kad nisu mogli da se dogovore, tu su bile razne obstrukcije, ovih i onih i opozicije i pozicije. Ko je tu najviše trpeo? Najviše su trpeli građani naše opštine. Da li se u principu na lokalnim izborima glasa za ličnosti ili za stranke? Ja sam jedini od kandidata na izbornoj listi za lokalne izbore ovde u Knjaževcu koji se potpisao svojim imenom i prezimenom. Ako građani Knjaževca misle da ja ne mogu da uradim nešto, da ja nisam sposoban da to uradim, naravno ne moraju da glasaju za mene, nikakav tu problem neće biti. Ja puno godina radim, skoro 3 decenije, 12 godina sam radio u eroziji kao šef gradilišta i rukovodilac gradilišta na mnogim objektima u Timočkoj krajini i Srbiji. Ta gradilišta su bila uspešna. 2002. godine sam doveo banku koju sam pominjao malo pre. Sada isto radim za nekoliko investicionih fondova. Dovešću naravno za mesec ili 2 dana tu drugu banku u Knjaževac koja će pomoći u razvoju Knjaževca. Jednostavno volim svoj grad, nikom ništa ne dugujem, nikakvih obaveza prema nikome nemam, imam puno firmi kojima sam ja poverilac, koje meni duguju, ja ću to, nadam se, vrlo uskoro i naplatiti i nadam se da ću uspeti da svojim radom i svojim entuzijazmom sa svojim saradnicima uspeti da Knjaževac koliko toliko podignem na noge. Šta je sa vašim listom, biltenom Knjaževačka javnost, da li izlazi redovno? Knjaževački bilten javnost je, Knjaževačka javnost, naš bilten je izašao 5. oktobra prošle godine kao prvi broj i on je razgrabljen, bukvalno tih prvih 1000 primjeraka je otišlo. Mi ćemo sada posle 1. maja izdati taj broj 2 gde ćemo dati i naša saopštenja i komentare oko naših lokalnih izbora i, kažem, uticat ćemo na naše građane da jednostavno
i iščilimo taj ponos iz njih, jer ja ću ih podsjetiti, 1883. godine povelja o Timočkoj buni i proglas je krenuo odakle? Iz Knjaževca. I, znači, mi smo pokrenuli tu priču, mi smo jednostavno ponosan narod, ne trebamo da razmišljamo na način da kažemo nema ništa od toga, oni su prejaki, oni imaju veze u policiji, u tužilaštvu, u sudovima. Verujte mi da nije tako. Ja verujem i u policiju i u tužilaštvo, verujem i u naše pravosuđe. To pravosuđe treba konačno da dođe u Knjaževac. Tužilac treba da dođe u Knjaževac. Policija, ako nema kapaciteta u Knjaževcu, treba da dobije pojačanje i da malo raščisti ovu priču. Da li smo mi poslednjih godina u vrhu tih crnih hronika? Sećate se, prošle godine je naša gola sugrađanka šetala gradom, imali smo trovanje timoka, desetak tona ribe je potrovano u Knjaževcu od Ušća do I trovanje salmonelom je bilo, tako? Pa da, bilo je trovanja salmonelom u obdaništu i imali smo tu najveću tragediju, to je znači tragedija sa našim predsjednikom suda, sudijom gospodinom Dragišom Cvejićem, koji je to bio i moj prijatelj. Ja sam bio iznenađen, ja sam se video sa njim nedelju dana pred to ubistvo, pričali smo nešto, on je čak mene posavjetovao, rekao mi: Miki, molim te, ćuti, ovo su opasni igrači, pazi da te ne ubiju. To je bilo u ponedeljak, on je stradao u četvrtak ili petak, posle 4 ili 5 dana.